Ćao svima, ja sam Kiki Nikolić, dolazim iz Šapca. Pa iskreno da vam kažem, ne bavim se ničime, uživam u životu i to bavim se. Uzlaz zato što sam budala. Status single, nemam dečka, slobodna sam. Ja sam jako skrivena osoba, tajanstvena osoba, treba me upoznati. Jako sam normalna i klasična osoba. Dugo me nije bilo ni na TikToku, ni na televizijama, nisam dala nikakve intervjue, 4 godine skoro. U ljubavi sam katastrofa! Pa katastrofa sam u smislu da sam ljubomorna, da želim sve da bude onako kako ja kažem, da gledam šta moj partner radi, bukvalno svaki korak pratim. Jako sam psihički bolesna. Ja ne želim ovo stvarno da uđem u reality. Ja nisam psihički spremna, to iskreno vam kažem. Volim ljudi koji su prirodni, koji imaju šta da kažem. Ja sebe smatram budalom najvećom. Vrline mi je to što sam retardirana, možda ako se to može gledati kao vrline. Ne, uslovi uopšte neće mi biti teško jer to ne navikla naši. Uslovi ništa mi neće biti nepoznati. Mislim, ja ne volim konflikte, ja sve volim da rešim rečima. Ne imam tip muškaraca, imam tip muškaraca po duši i po energiji. Možeš da budeš lep kao Brad Pitt, da nemaš energiju nula. Šta ćeš mi, gdje da te stavim? Seks pred kamerama? Pa što da ne, sve je to normalno. Preporučila bi gledalcima da me gledaju, da me prate i da će da mi upoznaju baš onako kakva jesam. To bi bilo to. Ćao!